Ćao, ja sam Milica i drage devojčice, posle kratke pauze opet sam tu da te pitam šta te muči? Kao i svaki put kada smo radili ovaj segment, pitala sam na Instagramu šta vas muči i vi ste mi odgovarale i slale stotine i stotine vaših problema. Tako da, ja ću odabrati neke od njih i odgovoriti. Naravno, neće stići da odgovorim na sve, ali odgovore na mnoga od vaših pitanja sam već dala u prethodnim videima ili na Instagramu ili na TikToku. Tako da ako malo potražiš na mojim profilima, searchuješ, sigurno sam da ćeš moći da nađeš ono što ti treba. Pa kaže, imam najbolju prijateljicu koja je našla drugu i to mi smeta, ne znam šta da radim. Ok, ovo definitivno nije njen problem, ovo je tvoj problem. I to je problem na kom ti vrlo lako možeš da radiš i na kom definitivno treba da radiš. U smislu treba da pitaš sebe zašto meni toliko smeta to što moja drugarica ima još jednu drugaricu. Zato što mi stvarno ne možemo da očekujemo da smo mi jedina osoba u nečijem životu. Ili da se naša najbolja drugarica druži samo sa nama. I potpuno te razumem zato što ja sam kroz isto to prošla. U osnovnoj školi ja sam imala svoju najbolju drugaricu i bila sam užasno ljubomorna kad bi se ona družila sa nekim drugim. Ali kad sam zapravo malo radila na tom i kad sam malo porasla, shvatila sam to nema veze sa njom. Moj problem što se ja tako osjećam, a tako se osjećam zato što sam bila nesigurna. Zato što je u mojoj glavi to što se ona druži sa još nekim značilo da ona ne želi da se druži sa mnom. Što uopšte nije tačno. I da jeste tačno, to bi bio njen izbor, ali nije tačno. I ako ti pokušaš da forsiraš to prijateljstvo ili ako se naljudiš na nju zato što se druži sa još nekim sem tebe, možeš samo da dobiješ kontraefekat, to jest da budeš naporna ili da se posvađate i onda da je zapravo izgubiš kao drugaricu. Ne volim da imam seks tokom menstruacije, pa postoji par stvari koje mogu da ti pomognu. Kao prvo, ti ne moraš da imaš seks tokom menstruacije ako ti to ne prija. Ali ako želiš, ali te samo sprečava taj moment kao biće krvi svuda, postoji par stvari koje možeš da uradiš. Ovo je Ziggy Cup koji su mi poslali iz Intimine i ovo je jedna sjajna mala stvar. Izgleda ovako i to je menstrualna čašica ili menstrualni disk kao nešto između menstrualne čašice i menstrualnog diska. Koristi se opet slično kao menstrualna čašica tako što se ubaci u vaginu i stoji gore i zato što je vrlo fleksibilna može da se koristi tokom penetrativnog seksa. Tako da koristiš ovako nešto i da nemaš nikakvih problema da ništa ne curi nigde ako je to taj deo koji te brine. Kao što vam uvek pričam o menstrualnim čašicama, ne bole, sigurne su za telo, mogu da se koriste više puta, reusable su potpuno, možda i koristiš i kad nemaš seks, nije kao samo za tokom seksa, ali većinu drugih čašica ne može da koristiš tokom seksa zato što samo zauzimaju prostor u vagini, ali oblik i materijal ove znači da možeš da je koristiš. Dolazi u dve veličine, tako da možda nađeš ono što tebi više odgovara. Hvala još jednom Intimini što su mi poslali ovo da probam i možda nađeš link do Ziggy Cup 2 dole u opisu. Kako da se nosim s tim što imam vitiligo i ljudi me gledaju kao da sam pala s Marsa. Ok, za one koji ne znaju, vitiligo jeste jedno stanje medicinsko gde neki delovi kože gube pigment. Što znači da imaš, cijela koža ti je jedne boje i onda na nekim mestima imaš kao tako područja fleke koje su svetlije zato što na tim mestima koža ima manje pigmenta. I onda što ti je tamnija koža, to je više primetno kad imaš vitiligo i tako dalje. Pojavljuje se često na rukama, na licu, ali može da se pojavi po celom telu. Ti apsolutno možeš da odlučiš sama šta želiš da uradiš sa time što imaš vitiligo. Možeš da samo ignorišeš kad ti neko nešto kaže, možeš da im uzvratiš primerno tome kako su oni odreagovali. Ono što možeš da uradiš ako imaš snage i volje jeste da iskoristiš to kao moment za edukaciju. Vidiš neko ko te čudno gleda i kao zanima te šta su fleke, imam vitiligo, to je stanje gde negde nemaš pigmenta u koži. Jel ti sad jasno? Ali skroz razumem kako može da smara kad ceo život prolaziš kroz čudne poglede ili komentare ili bilo šta i ako te previše smara da zapravo tako odgovaraš
Odgovori kako god je tebi najprijatniji. Moja majka svaki dan svoju mržnju i stres ispoljava derući se na mene, iako ja ne radim ništa loše nju. Ako se to dešava, to je nasilje, verbalno nasilje, psihičko nasilje i ti si zaštićena od toga zakonom, u smislu možeš da tražiš pomoć. Sad, to je vrlo teško uraditi i teško da će bilo ko zapravo odreagovati na to u smislu pravno, tako da možda ono najbolje što zapravo možeš da uradiš jeste da se poveriš nekoj drugoj odrasloj osobi koje veruješ, koja možda može nešto da preduzme. Drugi roditelj ili tetke, ujak, stric, bake, deke, bilo koja odrasla osoba, možda neko u školi, neko kome veruješ, kome može da se poveriš, da se to dešava, kako se ti zbog toga osjećaš, kako se nosiš sa time i da potražiš pomoć. Brine me ona inicijativa o zabrani abortusa što hara Beogradom, brine i mene, ali iskreno mislim da neće doći do zabrane. Mislim, to je nešto za što smo se stvarno jako davno izborile i što će, ja mislim, teško promeniti, ali ono što svi možemo da uradimo jeste da edukujemo ljude oko nas, da zakonska zabrana abortusa ne znači zapravo da će biti manje abortusa, samo znači da će biti mnogo više opasnih i ilegalnih abortusa, što nije nikome cilj. Ako žele manje abortusa, treba da se fokusiraju na druge stvari, kao što je seksualna edukacija u školama. Pobogu. Kako biti siguran da želimo budućnost sa osobom sa kojom smo u vezi? Zajedno smo 2,5 godine. Ja mislim da nikad ne možeš biti siguran, a također mislim da ne moraš da budeš siguran. Ja sam vrlo čvrstog verovanja da ništa nije finalno i kompletno i ti možeš da živiš nekim 50 godina i da vam bude sjajno, ili možeš da se udaš za nekog, da se venčate posle 6 mjeseci da ste zajedno i da vam bude super zauvek, ili možeš da se udaš za nekog i razvedeš. Poenta je zašto želiš da budeš sigurna. Da li zato što hoćeš da se udaš za tu osobu ili hoćeš da spojiš račun u banci sa njima, pa ne znaš da li im veruješ u tom smislu. Uvek postoji način da ti, ako se nešto promeni, ako u jednom trenutku više nisi zadovoljna vezom, da odeš. To uvek postoji kao opcija. Tako da možda i ne moraš da budeš sigurna. Da li je masturbacija greh? To je pitanje za nekog popa, ne za mene. Ja nisam religiozna, tako da za mene očigledno nije. Kao što nije ni za koga ko nije religiozan. Pitaj popa i onda radi šta god hoćeš. Da li muškarci briju bikini zonu? Muškarci isto kao i žene mogu sa svojim telom da rade šta god hoće. Oni mogu da se briju, ne moraju da se briju. Neki muškarci se briju, neki muškarci se ne briju. Neki se depiliraju, neki se epiliraju. Svako radi šta god želi sa svojim telom. Da li je normalno imati jedno veće krilce na vulvi? Krilce. To se zove usne ili labije. To sa strane imaš velike, imaš male. I skroz je normalno da je jedna strana veća, druge i na velikim usnama i na malim usnama. Skroz normalno. Toplo preporučujem da zapratiš The Vulva Gallery na Instagramu, zato što oni zapravo pokazuju ilustracije najrazličitijih mogućih vulvi i onda možeš da vidiš šta tu sve u stvari postoji, šta je to sve normalno. Imala sam prvi put seksualni odnos sa 25 godina, nije baš najbolje prošao. Kako izbići strah i negativ, moguće da nešto fali rečenice, ali mislim da kontam pitanje. Pazi, skoro nikome prvi seks nije nešto sjajno i nažalost postoji ta velika pompa oko prvog seksa, ali u stvari prvi seks nije ništa bitniji od bilo kog drugog seksa. Vrlo često prvi put nije sjajan zato što si nervozna i zato što je druga osoba nervozna i zato što još uvijek nemaš pojma šta tebi zapravo prija, šta voliš. Tako da samo bih rekla, nemoj da se plašiš da zauvek neće biti dobro. Imaj vrlo otvorenu komunikaciju sa svojim partnerom ili partnerkom o tome šta je to što tebi prija. I nekako osnaži sebe da ti možeš tokom seksa kažeš, evo mi ne prija, hajde probam nešto drugačije, ajde stavi ruku tu ili radi ovo ovako. Daj instrukcije, zato što ni oni ne mogu da čitaju emisiju, da znaju šta ti želiš i šta tebi prija. Tako da samo
otvorena komunikacija. Imam dečka i želim da spavam s njim, verujem mu. Slučajno sam se dohvatila te teme sa mamom. Rekla mi je da ni slučajno to ne radim i preplašila me. Također mi je rekla da devojke ne osjećaju nikakav užitak prvih 200 puta. Je li to istina i šta da radim? Prvo, nije istina da devojke ne osjećaju užitak prvi 200 puta. Devojke mogu da osjećaju užitak i prvi put i svaki naredni put. To više zavisi od toga šta se radi i jel da, šta rade tokom seksa. Naravno, ako si sa nekim kome nije bitno tvoje zadovoljstvo prvi 200 puta, onda ti neće biti lepo prvi 200 puta, ali može da bude, nije ništa biološki različito. A što se tiče toga da li treba ili ne treba da spavaš nekim, to samo ti možeš da odlučiš. Možda poslušaš svoju mamu, ne moraš da je poslušaš, ne znam, nemam pojma ko si, koja je tvoja situacija, koliko imaš godina ili bilo šta drugo. I nebitno je da ja znam bilo šta od toga, zato što i da sve to poznajem na kraju je tvoja odluka. Trud i rad oko faksa, a položeno izostaje. Stres i bolovi stalno, prva sam godina i dosta toga haos u kom sam ja i gde moram da budem i ne mogu da izađem i uvek kriva i dosta stavki jednostavno. Wow, ovo zvuči kao baš puno. Duboko udahni. Ovo tebi sad neće značiti apsolutno ništa, ali jednog dana me se seti da sam ti rekla proći će. Obećavam, proći će i bit će bolje, a znam da to tebi ne rešava trenutni tvoj problem. Ono što možeš da uradiš jeste da bi sebi glavu raščistila, stavi zapravo na papir i spiši sve te stvari koje te muče, koje treba da uradiš, koje su ti na umu, zato što često kad mi to tako držimo u glavi, vrtimo, to izgleda mnogo veće. Nekako uzme maha i onda izgleda toliko ogromno, a onda u stvari ono zapišeš na papir i kao, aha, to su zapravo 4 stavke. I ja mogu da ovo razložim u korake kako mogu da rešim 1, 2, 3, 4. Tako da to je nešto što može da ti pomogne da malo se smiriš u glavi. I terapija. Skroz preporučujem psihoterapiju svima. Imaš i besplatna savjetovališta za studente ili ako možeš da priuštiš, onda možda možeš da ideš malo češće negde. Samo popričaš sa nekim i daju ti neke tehnike kako možeš da se nosiš sa stvarima u životu. I onda bude mnogo lakše. Muči me to što mi je materica crvena. Koliko god mažem kreme i negujem je lepo, da li je to okej ili ne. Ja ti garantujem da ti ne možeš kremom svoju matericu. Materica je u tvom trbuhu. Ti ne možeš do nje da dođeš. Tako da nisam sigurna na koji organ misliš. Ako misliš na vulvu, prestani da je mažeš random kremama, molim te, idi kod ginekologa da proveriš da li je sve okej. Ako je neki treći organ, ne znam šta da ti kažem zato što ne znam koji je. Dečko je ejakulirao sa strane, onda obrisao ruke vlažnom maramicom i dirao mene bez gaća. Da li sam trudna? Da li ja izgledam kao test za trudnoću? Kao, ja ne znam šta očekujete od mene kad mi pošaljete ovakve pitanja. Kako ja mogu da znam da li si ti trudna? Ako me pitaš da li postoji šansa, sure, postoji neka mala šansa, ali ako se pitate da li ste trudne, odite u apoteku, kupite test, uradite test i saznate da li ste trudne. Ne pitate mene zato što ja stvarno ne mogu da znam da li ste vi trudne. Rastu mi dlake dole i ako me svrbe, hoću da ih skidam, ali kako reci mami? Pa mami kažeš tako što otvoreno pričaš sa njom. Moja mama je prolazila kroz to, tako da ne brini, razumećete. Ali zapravo ako ih skidaš, onda će više da te svrbi. Zato što poenta je kada dlake narastu malo duže, onda su one mekše i ne osjećaš ih, ali dok su kratke ili ako ih skidaš i onda kada opet rastu, tada zapravo svrbe i pecke i mogu da urastu i tako dalje. Tako da ako ti smeta to što svrbe, onda ti je bolje samo da ih ostaviš i pustiš da narastu. A ako ti smeta iz nekog drugog razloga, možda ih skidaš. Ne moraš da ih skidaš. To je potpuno tvoj izbor. Izgubila sam nevinost, ali moji roditelji to ne znaju. To je okej, tvoja nevinost, tvoja stvar. I posle 3 meseca osjećam bol i peckanje dok mokrim, mišljenje. Bol i peckanje dok mokriš, viškiš, znači da verovatno postoji neka vrsta infekcije. Samo idi kod ginekologa. Dobar dan, kuc, mene nešto boli
pecka i onda oni pogledaju i kažu aha, to i to je, evo ti pi ove pilule ili koristi ove vaginalete ili urade brisi, kada stignu rezultati, javit ćemo ti šta da kupiš u apoteci i onda će da prođe. Molim te, nemoj da trpiš mesecima da te nešto boli i pecka samo zato što te je sramota da odeš kod doktora ili kod ginekologa. Ok, toliko od mene, bilo je još toliko pitanja ovde, ali ne mogu da stignem da na sve odgovorim. Ali se razmišljam da možda šta te muči i napravim kao nešto što radimo jednom mesečno ili jednom u 2 meseca, tako da malo češće mogu da odgovaram na vaše pitanja. I ako ne želiš to da propustiš, možda me zapratiš na @dragadevojčice na Instagramu, zato što vas tamo uvek pitam pitanja za šta te muči. Toliko od mene za ovaj put, hvala ti puno što si bila sa mnom i draga devojčice, vidimo se sledeći put.